Ne znam, brate, da sam, ja znam da sam bio nominovan, ne znam, nešto nisam prošao, ali im sam opet došao, razumeš, da podržim i da, ne zapravo da podržim, nego, brate, iskreno došao sam da vidim kako će ovo da izgleda. Znam da je prošle godine bilo ekstra, a nisam bio tu, najviše sam došao da vidim šta još naša država može da uradi, brate, što se tiče i produkcije i svega, znači onog, obećavali su puno i Sky Musica i večera sam tu da vidim to. Izvođač, ono, generalno, sve, ono, znam, čuo, zbog eventa sam najviše došao. Baš ću da umrem posle jednog eventa, ono, zabolem. Mislim, ono, jedno čekam da vidim, ali neću da umrem, sigurno. Da, Luna! Navijam za Lunu. Ne odnosimo se, šalim se. Ne, super odnosimo, ono, nemam pojma sad kakvi odnosi treba da budu naši, ali su okej i nadam se da će ona da... Da, Luna, Breskvica i ko je još bio? Angelina, uff, ne, njih tri su nešto kao, bile su kao tejkovane, ono, ja tu ubiram, ajde Lunu. Moje, to je ona crnogorska pesma, da li će se ikad sresti, hoćemo naravno, tu je ona negde, ali? Pa nećemo, pošto ne možemo, ono, kad imamo EDS je dobro, ne želim da tu budem, stvarno, ne znam stvarno, moram da sam... Hvala Bogu, pa naravno, pa i sa vama se poljubim i pozdravim. Pa vi ste tu da pišete, mi smo tu da negiramo, tako? Realna priča. Hvala. Hvala vama, vidimo se, čao. Ćao.